Наши играют, то вот эти все равно наиболее. Может, докажешь. To je meni bitno, to je meni bitno. Ja znam da sam čista, tiče mnogi stvari, tako da... Verujem mi da je najbolje kad si, ono, kad nemaš sebe poboljšati, kad znaš nešto ti, da nije tako, znaš, to najgore, ovako znam da jeste. Najbitnije mi je šta moji misle, bliski ljudi, to je to, oni znaju situaciju. Mi se na Beli javila ono večer. Mi se na Beli javila. Pa ovdje, uopće ne znam. Od ovo što ona želi da ne budu kurac. Pa mene mama pitala, smije me kao ste, pitala mene, znaš da ne ispadne. Kako javi se slobodno, moj. Pitala me kao mama da se javim, kao ipak je naša, kako javi se. Nema šta, pa moja mama uopće nije. I da, mislim, se ne javila, nema ni njoj, ima žena pravo. Svako pravo ima. Situacija je... Ne da ima svako pravo, nego definitivno pravo. Ali ona nije oštetom fazona, ona izna nekih stvari. Ali nisam znala čemu se rekao, tako sam je videla, rekao što će ovo ovdje, rekao sad, rekao ja. Nisam znala da će doći dalje. Ja sam zagljela, rekao sam bude dobra. Bude dobra, rekao nemoj, znaš da... Jer ja, slušaj, izvim, ja kad bi, ja sam takav. Kad bi ona došla i rekla njemu, kao što je njegov otak, meni rekao tako nešto, ja bi nju zapošljala. Ja sam tako. Ako ja smatram da to nije ispravno, ako smatram da je ispravno, mislim, rekao bi ja. Ne, rekao moraš da čučneš da bis bili u ravni i da me gledaš u oči. Ono čučno, da pričaš sa mnom, tako svi kažu. Nije uopšte tako. Svi kažu to, majke. Ko kaže, Bora? Bora ide pričat po kući te gluposti, što nije tačno, ja sam gotovo. Kao ono čupiš da budeš u rani sa mnom, zato što nemoj te gledam u oči. Zato što ona će tada u oči i kad govori s njim. Zbog stvari koje učinim. Zbog toga nije ona mislila ništa. Pa izde ubila ga i pozdravila se. Moja mama nije ošto u tom fazonu. I kada bi ona tako nešto rekla... Kada bi ona tako nešto rekla, kao što nije ovo sve... Ja bi njoj, ako smatram da je to neispravno, ja bi njoj, kao što on smatram, sve nima što se izvinio u ime njegov kao oca, mislim, kao, u stvari svoje ime, kao, ali... A dobro, ne može on, ne utičeš da će ja za veći. Znaš šta, moja mama vrlo dobro zna kako sam ja i kako ja razmišljam i ona nikad to ne bi, mislim, toga, ide, ne mogu da ulazim u tuđi život, naravno. Ja znam da ona nikad, ali kad bi to uradila, ja smatram da neiskreno, ja bi rekao, znači, ja bi se rekao, znaš ono, naravno na neki normalan način, ali bi dalo da znaju da to nije okej. I ali... Ti sam rekao ni bava, to sam čupio kao čao, ja sam Kija. Ne, ona rekao že ja sam Kristina, nisam pod bava, nego sam prišla ono kao... Ne, ja nisam vidio ništa se dokrat vam, znaš. Tako da, Jer je crna, Andreje crna su bila sa jednim ako sad našao prijatelja. Slušaj, njegovi prijatelja uopšte, još pre nego što mu šta sam to rešila sa njima, što tiče neke stvari, ništa me ne zanima. Čuo sam da su davali izjave kako sam ja kopila ili tako nešto, vanbračno dete, ne znam kakav izraz, nije mama tala da mi kaže, neki ružan izraz, ali mislim, s obzirom da Slobodan je isto vanbračno dete, ne znam, ne razumem dostruke aršine, ali ajde. Pa, mislim, samo ti gledam. Ne, ošto neću svoj. Ja sam milijun puta, čuo sam je mamom gostao negdje, ali čuo sam sa Kej, ali ja sam je rekla milijun puta. 37. Apelovala da niko mi daje izjave, nikakve, zato što ja smatram da to meni... Ali ajde, ne mogu sada. Dobro, ne morate da zovu našo. Slušaj, ja znam. I Slobodan sam mi to rekao i javno više puta i kad smo pričali sve, da on nikada mi dozvoli da mene neko od njegovih pljuje. Zato što on prvo nije takav, a naravno ne može da te utiče na mnogi stvari. To se stoji kao što ne mogu ni ja. Ali on ne bi to dozvolio. Dobro, lopo je tako uvijek bilo. Ali ja govorim, to govori drugim ljudima. To govori drugim ljudima. Ja smatram ko... Pogodu ga stude zatvorena. Ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Ćao, zdravo. Može god tebe kamenom, ti njega jafom. Ne. Hlebom kojim nema. Tako da... Ušli ti su bili dobro, ušli pažno.
dobro, i digni se iznad toga lagano, boli te kurac. Ne znam zašto svi ljudi, to sam baš prevetala, svi ljudi očekuju da sam ja, ti si došla ovde, vesela si, nasmejana si, žurka, jeste, nije, ne znam, da nisam došla ovde da ležem i da budem na infuziji ovako. Znaš, ono kao, i sad sam ja, da ja plaćam i da to što se smenjeno, znači da je meni, ono. A i što da ti nije? Što treba da umreš? Ja sam kad sam zapripe da uzmem da umrem. Podruži, ja volim sebe više nego cijel svijet. Upravo, i to sam ja rekao, ja bih sebe sad pljunula bi na sebe i ne bih mogla sebe da gledam, da račeram. Ne spominjem ni tebe, ni mene, ljubav. Da je umro, pa ajde. Ne treba čovjeku da se završi, pa ne da Bože, da je umro. Ne, da je umro, pa ajde. Čovjek me prevario javno, brate, što je normalno, ja sam da platim. Ja se život završava kad nas partner ostavi. Ne, brate. Ljudima umre muž, umre žena, ne da Bože nikome, a brate umre, nastavi da živi, da šta će urati. A ne, tu kao postoji neki određen period kad tu guneš, sve to stoji. Šta da je 40 dana od... Ne, druže, ne da mu dan mu ne dam. Ne, ja sam 40 dana od raskida. Dala sam, koliko sam mu dala? Ja ga ne bih zajebalo sam tome što ti došli, ako sam treći zajebite ni tebe, ni njega. Ne, ja nemam kontakt. Niti sam vas upoznao, niti sam vas razveo, niti... Naravno, ja najbolje znam kako treba i ja učinim ono što je meni na duši. Rekao sam ti par puta neke stvari, stvarno se samo sebi boli me, bre, kurac. Mene me boli kurac za vas. Ne, pa i naravno, da vam se boli kako se neši. Meni je bitno, kako sam, kao recimo za ovo ljudi, kako su Saška, recimo, kivakala, ona za mi sad promenio, to ne, ne, tebe niko ne da se umeša. Ne, ne, možeš tako da komentariš. Dobar, ja. A memore, ne može niko meni da daje savjet, nego može mi kaži, kako što hoće činu, ono što ja želim i što ne da ti uši. Tako što životi, da ću kaži, stavi ljudi, sad ću slušati svoju stavu. Znaš li ko se zove na tamo, što je u staklenu flašu? Gde? Viš, staklenu flašu na prvoj polici. Ja vidim nešto, ali ne vidim razredinu. To je neki men, šta je to? Ovako nešto. Ovo je dulje. Jova. A ja i Sara na isto mesto isto rupi imamo. Imaš jedan prst. Srednja prst. Od leve ruke tu zna prst. To je. I nije to tog. A možda je. Mislim da nije. To stav. Pa nije naš. Hoću sirup za kašalj. I hoću... Što sam bio mali, neki dobar sirup. Mi sigur neki pokal. To vi nema na rukama dlaki. I ona baš malo... Ne, no, šta je pitao, što je jebot? Pitaš da je u kojoj nema brkove, jedina u kući koja nema brkove, ti pitaš. Mi brije svakog dana. A? Rekao mi nije brkove, ja odim tamo da čupam brkove, mi kažu šta ti. Brije svakog dana. Ne jemaš brkove, ti nemaš. Pa brije svakog dana brkove, kako da viš kad brije svakog? Ne. Ali brijevaš na dole. Ali mač, tri koristiš brkove. Ma, tri. Tri ono što je. Napali si ti. Pa vidi, treba ti mi tebe ne kritikiš meni. Ne, ali vi se sprdate s Nenom, a Nena će vas sve nadjačati ovdje. Daj Bože, što treba nadjačati ovdje? Ne. Reši, bre, šta je pipaš to mnogo? Ti si stavio tu mnogo. Šta reši? Nemoj da lupaš ti meni. Pa evo, imamo, ja sve prodam. Da što ga gledam? Odmah krevet, odmah. Pa gdje da ga stavim da sve prolaze? Gledaj ti, kako ti ruka ide ka njoj, nije mjesto. On tako stava, ovako on stava. I ti isto. Pa ja tako spavam, ja ne pokazam. Ja ovako stavim ruku. I pipka te se naći. Ali pomalo se. Dečka ima buntala jedna, treba da je ostavi po peti put. Peti put treba da raskine. Naša pesma sam ne spuno. Evo si ga govorila ti ili to je došao tamo? Dobar, nego je vidio. To je drugo neko. Kad je vidio na tebe, ima sigurno je napisao poruku, super si bila. Ne, mi smo na moru bili zajedno. Opa. Godine i tako dalje. Dobro, kako ste se pomirili? Mnogo pre ovo. Gde ste nestovali? Kad si izašao? Da smo bili. E ti on pustio poruku, kad ti njemu iskaš? Iskriš. Kako ste se pomirili? Hoću to da... Sada ti napisao, da, ajde. Bila sam u kafiću kod njegovu, isto se vedi. I ovaj ti rekao, jo... Sada na kafeć. Kako ti
ti pravi pesmi i sedi na gajbi, ti Boro šete po kapićima. Nema kako, pa imamo čas. Nema kako, ima dobro, ajde, ne. Ko se kome prvi obraća? Ovo je odmah sponzorstvo. Ne, nije to. Ja uvek branim žene. Stavi da objasnim, da se objasnim. Žene ne vole ljude s novcem, zato što je to novac, ne zato što to... Je moće. Ono, mogu se oslone na njega, sigurno. Da, ali to nije ovo. Nije ovo. Ja to znači jebam da je pare. Šta u knjižnici imate kafić kafa 60 dinara tamo, čo? Koliko? 130. Ono je skupio nego kod matere. 130? Da. Pa to skupio nego u železnici. Ne, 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 kažeš malo, šta kažeš? Moguće 130 dinara. Znači, na život se nikad vidim da te živu u Bor, voli me kurac. A kod kome prišao? Ne, po, u Boru je kako 70 dinara. To je bilo pre 5 godina. Sad kad ste se pomirili, vidite za to pitanje. Oni posle poruku, ja sam bila kod njegovog pitanja. A sad ste poslao kod nje tajna? Želim da te vidim i to. Ne, bilo je 300 od mene, brate. Ne, bilo je 300 od mene.